Ajde, zvonilo je. Ustaj. Ajde. Pa ne može. Nema spavanja, druže. Ne spavam ja, ne spavaš ni ti. Sa mnom hoćeš da si igraš, bre. Spavam ja, nemaš ni ti da spavaš, ajde. Hoćemo kapljice da pijemo? Hoćemo, ajde. Ustaj. E, buda, letim. A viš kako izgleda u paklu, druže, kako? Mo, nemam pojma. Buđenje za dobro jutro. Da vidim gde mi je Bojana.